Ćao svima. Ovaj video će biti jako kratak. Pokušavam već šesti put od jutra da snimim video i to mi nikako ne prolazi za rukom. Dakle, probala sam da snimam video o muško-ženskim odnosima, probala sam da snimam neki tag video, probala sam da snimam morning routine, jednostavno što god da sam počela, to nije uspelo. Ona je jedan od faktora. Evo ga, stiže drugi od faktora. A ništa, već vidim da šta radite? Pokušam nešto da snimim. Sedmi put od jutros. Vas zatvori vrata. Ono što sam također želela da vam kažem je da svi mi imamo te neke dane kada jednostavno nismo raspoloženi za određene stvari. Molim te, prestani. Molim te. Kada se probudimo na levu nogu, kada nas je nešto iznerviralo, kada jednostavno određene stvari ne funkcionišu, da li smo se posveđali sa mamom, drugaricom, sestrom, bratom, dečkom, da li nas je neko povredio, iznervirao, da li su se neka apsolutna glupost dogodila, to je sad sve manje bitno. Cijela poenta je da će to sve proći. Ako smo svi zdravi, pravi, normalni, za ono što sam rekla u jučerašnjem postu, i ako stvari koje ne mogu da se promene, oko njih se ne vredi nervirati, definitivno. To je nešto što sam ja zaključila. I jako mi je žao što će ovaj video biti ovoliko kratak i što... Ali jednostavno, bolje da vam uploadujem išta nego ništa i bolje da vam kažem ono što mi se danas provlači kroz glavu. Dakle, ako smo svi zdravi, pravi, normalni, ako imamo gdje da spavamo i šta da jedemo, te sitnice koje pokvare dan, a ne možemo ništa da uradimo da bismo to popravili, jednostavno je samo najbolje ignorisati. Život je jedna jako komplikovana i teška stvar i nažalost ne može uvijek sve da bude po našem i kako smo mi zamislili i hteli. I ne mogu svi da nas vole i ne mogu svi da se ponašaju prema nama kao da smo im rod rođeni. I nažalost određeni ljudi ne umeju da se ponašaju tako. Evo, srećom, ja imam psa koji to ume i koji je željan pažnje. Dakle, kao što sam se osvrnula u mom jučerašnjem postu na određene stvari, stvari koje ne možemo da promenimo, koje su se dogodile i to je to, i oko kojih jednostavno ne vredi nervirati se, ne treba da se nerviramo. Ja sam nastavila da se nerviram onolikim intenzitetom kolikim sam se nervirala pre 3-4 godine. Mislim da vrlo lako ne bih doživjela 40 od silnog stresa i brige. I onda sam skapirala da se sve dešava s određenim razlogom. Zašto je to tako, ne znamo, ali sve stvari se dešavaju s razlogom. Dakle, da li je to svađa sa nekim? Da li je to činjenica da vam se pokvario auto? Da li je to činjenica da... ne možete da izađete iz zgrade zato što je zaledila mehanizacija na vratima. Da li je to, apsolutno je nebitno, ali sve se dešava sa razlogom i samo treba gledati život sa te strane. Ja sam prošla kroz mnoge ružne i lepe trenutke u svom životu i nekako sam se na svaku, pogotovo tu ružnu, osvrnula sa neke druge strane. Dakle, mogla sam da budem ljuta na ceo svet, mogla sam da budem ljuta na sebe, mogla sam da budem ljuta na ljude koji, nažalost, su otišli iz mog života, da li na ovaj ili na onaj način. Mogla sam da izaberem teži put, ali sam ja nekako odlučila da budem malo pozitivnija u svemu tome i život mi od tog momenta postao mnogo lakši. Mislim da sam to naučila onog momenta kada mi je tata umro i kada sam cijelu tu situaciju sagledala iz potpuno druge perspektive za razliku od, recimo, moje mame i mog brata. I nekako, kada sagledate život malo drugim očima, mislim da će vam svima biti mnogo, mnogo lepši. Ako ne možete nekome da popravite dan, nemojte ni da ga pokvarite. Ako ne možete nekome da donesete sreću, nemojte da mu donosite ni tugu. Ako ne želite da budete više sa nekim, to mu otvoreno recite. Ako vam nešto smeta u odnosu sa prijateljima, to im otvoreno recite. Ako vam se ne izlazi, nemojte da izađete. Ako vam se ide negde, idite sami. Ako... vas je nešto blam da uradite, nema razloga da vas bude, jer to što je u vašoj glavi, to je samo u vašoj glavi i to niko drugi ne primećuje. Tako da, ako vam se neko dopada, to mu otvoreno i recite. Ako trudite se da upoznajete nove ljude, da budete otvoreni prema novim poznanstvima, nemojte sve muškarce da gledate kao na potencijalne muškarce, već i gledajte i sa prijateljske strane. Nemojte sve žene da gledate sa nekom dozom zavisti i ljubomore, već sagledajte i njihovu stranu priče, zašto su one takve.
Jednostavno, gledajte život sa malo pozitivnije strane i lepše strane i evo napolju sije sunce, pre 5 minuta je padao sneg, tako da to je ono što je život. 5 minuta je sunčano, 5 minuta je oblačno, 5 minuta nam ništa ne ide, 5 minuta nam apsolutno sve ide i gledajte da iskoristite te momente kada je sve lepo i budite, trudite se da se smejete celog života jer je to ono što čini život. Ja sam otišla jer ne možete da skapirate koliko sam puta govorila iste stvari i sad moram sve ovo da izeditujem. Jednostavno, danas mi nije dan za snimanje videa i šta da radimo, ali vam svima želim jedan divan, lep, srećan i uspešan dan i nadam se da će vam takav biti ceo ovaj mesec, a i godina. Ljubim vas puno, vidimo se sutra.